Slava mesne zajednice Sokolići obeležena je svetom liturgijom na kojoj su prisustovali meštani i gosti. Nakon rezanja slavskog kolača, slavu su obeležili u domu gde je postavljena bogata praznična trpeza. Tradicija obeležavanja praznika duga je više od dve decenije. Meni je čast i zadovoljstvo što mogu da vas pozdravim ispred ovoga sela, a u ime oca Nikole koji je opravdano odsutan, i da vam poželim i dobrodošlicu. Zbog čega je ovaj dan bitan danas za ovu mesnu zajednicu? Pa pored toga što je državni praznik, ovo je dan slave hrama u Sokolićima. Evo, hram u Sokolićima je relativno skoro napravljen, ali ovo je malo selo koje je, nažalost, sad je spalo nekih 50-60 kuća, ali opet smoglo snage u tim nekim godinama koji su iza nas da napravi hram gde će se Bogu moliti, iako su blizu hramovi i ostali okolni su napravili svoj mali hram, malih, da kažem, gabarita, ali duhovno veliki. Selo je dosta živo, dosta se ljudi tu pojavljuje, kupuju te placeve, prave vikendice, kuće, ali dalje problem taj ostaje, što nas muči godinama, ta voda rzavska, ali i to se nadamo da će ove godine, predsjednik je obećao da će to da bude, ali vidjet ćemo. Infrastrukturni radovi u Sokolićima, koji su realizovani prethodnih godina, doprinjeli su kvalitetnijem životu za 206 stanovnika ovog sela. Plan je da se u budućem periodu otvori mlekara koja se dugo očekuje u ovom mestu. Što se tiče ostalih infrastrukturnih problema, da je stalno ne pominjem ta voda sa vodom sistema Rzav, to je lako koji se malo otegao problem, ali imamo uverenje da će to biti rešeno. A što se tiče ovih drugih infrastrukturnih stvari, to ćemo rešavati. Gradit će se jedna velika trafostanica u Sokolićima ove godine, a drugo, ovih dana na autoputu počinje da se gradi ta velika pumpa koja je vredna nekoliko miliona evra. U prethodnom periodu u Sokolićima posebna pažnja je bila usmerena ka razvoju seoskog turizma. Naime, kroz ovaj vid turizma žele da privuku goste, ali i da zadrže lokalno stanovništvo.